prenijelo. Tad sam ja tek upoznao i Sanu i to. Lakija je malo prenijelo, je li bilo tako? Da. To pukne na nage udari. Ja ne razmišljam šta će biti, na, to je fazon. Ali, gledaj ovo, ja i Sana smo se tako ono upoznali, tek. I uzeli, zamijenili brojeve, on mene pitao, hoš rat, ovo, ono, rekao, neće rat još, ništa. A i onda smo se mi čuli ovo, ono, ali ono, mi smo se zagotivili odmah na prvu, znaš. Kad sam ja njem rekao, Sanski most, ovo, ono, živio dole, došao malo kasnije, na. Ali ne znam, nije o mene tačno, ono. Uglavnom, ima jedan botanac ovdje u Vernamu, ima svoj auto kuću, znaš. Harry, Vernamu City bio, AB. Harry, kad je on iz Prijedora, tam ne bi. I on prodaje auto, taj lik razvaljuje, najbolji prodavač u ovome regionu za auto. Ma maher, špreher. Gledaj je stvar. Batre. I sad je, ja sam se bio na drmo, ja sam tuda krenuo kroz to, kroz te auto kuće. Ja ugledam BMW X6, nešto ovo, ono, ma nije meni rad tog auta, shvataš jedan stvar. Tad je meni Sana prvi put htio kupiti auto, ja sa lahan ti se kunem, da izaberem sebe auto koje hoću. I ja onda prolazim kroz te auto kuće, vidim ja ključev unutra otvoreno, ali ja kontam čito vrijeme, aj to do ovog Bosanca, to je njegovo auto, šta među on zaboli. Gdje je ovdje, brate? I bura, ja sjedam u tog BMW-a, aj rekao da se ja provozat, znači, neće ja ovdje krug da vidim kakva auto bila. Ja sjedem u auto, bura, ja malo kroz grad, vam tamo na autoput, ovo ono, zove mene Sana. E, gdje si ti? To je ovo, dobro, vozam se. Ma dolaz, kaže, od dva ljudi te traže, hoće svoje auto nazad. A ja imam jedan od Harija tu, onaj jedan mali, on je bio tad mlad, 20 godina i nešto. Ja sam ja bio rekao, samo na brzinu, aj bolam, ja ode u auto krug, sad ću ja dovoljno. I on, ono, ne smije o meni ništa reći, on mora reći, okej, okay, vozi, bolam, šta će mi reći. Ja sam tako i sjeo u to auto i sad kad su ovi mene zvali, ja sam se vozio, imam 15-20 minuta, pol sata, ne znam ni ja. Zove mene Sana, zove mene Harry. Jesse, vraćaj se, a to je bilo skroz od drugog čovjeka auto, bolam, što je došao samo onako tu. Ne znam oni ko je uzio auto, ni ko je, ne, ja mislim, probao auto, šta ja znam. Jebo, mati. I sad ja govorim Sana, onaj, ja rekao, vozam se, sad ću doći tamo kad završim, eto mene odmah. I buraz. Ja dođem tu ispred te auto kuće, ja vraćam auto, ide neki Bosanac 2 metra. Iz drugog je on grada, ne znam, nije neki plam ovo bio. Bosanac je on bio. Kao, to je moj auto, evo ono šta ti, moj je bojta auto, bolo bi ja posudio, šta je? Da. Kako on krenuo na mane? Ja kad njega moj brat Sana kad ga lapio za prsa kaže kuda ćeš ti majmune jedan. Pa znaš on je uzio majmune, šta je uzio tvoje auto, ja bih ti auto uzio, kupim tri auta takva. I onda on i na mene se izdrao i na njega i jebe i auto kuću i sve. Pa ja sam njen oprio stres buraz ovdje u ovoj državi. Ja njem hvala na svakom, ja njem hvala na sve, a i on je on je tebe sačuvao, bol, on je tebe čuvao, razumiješ? Ko zna šta bi se s tobom dogodilo da njega nije bilo sigurno tkajem, 100%, razumiješ? On je mene poslao da dolao, brate. Gdje bi ti otišao, kojim putevima, pitaj Boga drago, razumiješ, to... Da! Kojim bi zato ti... Zato ja njega volim najviše. Pa da, vidio sam... Bro. Ha? Vidio sam ja to sinoć, bol, sve. Vidio sam kad si bio u laju sa njim. Kontakt, gdje bi ovaj, gdje bi ovaj završio, u kojoj ulici, u kojem gradu? Pa eto gdje bi završio. I ovo što je bilo ovdje, kad smo planirali ovdje me ubiju. Znači, ja sam znao da će u mene htjeli to ubiti. Ja sam se prvo potukao sa ovim ovdje klošarom jednim. Ma to je klaša. Znaš, on ima 4-5 ljudi i napada ljude ovdje po gradu. Što ti na mene doći, ja niti uznam drogu od tebe, niti imam ništa s tobom, bolam. Ja imam moj put, moj putanj, bolam. Ja ne diram tebe, nemoj mene dirati, čao, bolam.
Ma ti mafija je samo ta vožbola. Jasno. Ali međutim, on je mene prvo nazvao da me isprepada. Ja tamo bio sebe otvorio film. Ja sam napravio, bio radio prvo 3-4 mjeseca. Napravio znači posla i posla i para i para. Ali ja ovdje to napravim da se deklariše da bude na bijelo, znaš. Da ne bude ja živim ovdje u Švedskoj, a radim na crno. Da, da. Kontakt. Jebote. Ja sam ovdje napravio posla dub. Ja sam kupio onog jednog kombija Vivara, rekao isto da ima onako koji Sanel, ja to sve vidio pokupio od Sanela. Sam sam ja rekao Sanel jedan, kad smo ono, kad sam ja malo, de, ja sam rekao Sanel, ja ću biti bolji od tebe, Sanel. Da. Da. To sam ja njem rekao i to je bilo, ja sam vidio što on radi i sam sam ja rekao, brate, ja sam bolji od tebe. To što ja dokazat jednog dana. Da. Samo polako. Ali to tako i treba da se takmiče musliman, braćom, znaš, u dobrim dijelima, ne ovo tračanje, ma ja, soba. Tračanje, sladanje, bježi, pa ne razumiješ, to je, Bože sačuva. Da, raz. I to je tako bilo ta moja, kako se zove? Firma. Doba, kad sam ja onaj, ušao u džami tamo gdje on renovirao Abdestanu, znači on je sve to renovirao. Sam od sebe. I tad sam ja njem rekao u toj džami, rekao, ti si rekao Sana, dobar, ja tebe volim, ali ja ću biti bolji od tebe, rekao. Evo sve. I to je tako i ostalo, brate. Evo može tu da ići, on je dobar, ja zato njem kažem, ja ću ga podržati uvijek. Da, 100%. Da, Balkan, dol narod i to. Ovo Švedska što on živio, to je, hvala dragom, Alapa je došao vam gori. Pa je vidio i kakav je i ov život, i on je ovdje dobio iskušenje da se vrati islam, i onda su u Bosnu budu. Treba sve vidjeti proć, razumiješ, ne ostati seljak, razumije. Da si. A? Ma ja sam probao sve, ja ako neću probati nešto znaš, moraš probati. 100% je. Da, ako nemaš probat, nešto znat. 100%. A i ljudi ako probaju i ne uspiju, znaš, on misle da si izgubli. Ja. Ne, bretere. I kad probaš, ne prođe kako treba što zamislio, ti se opet ideš dalje. Ti nisi izgubio ništa, samo se naučio nešto. Porazna uprava, hvala porazna uprava. Pa jebem ti poraz, jebo im ja mati rupičku poraza. A kakav ti porez gledaš da platiš, vičeš gore neki porez? Ja ništa, ja sad imam poreza, sine, on stvarno drže 3 godine na socijalu, kakav ja porez da plaćam? On meni plaćaju. On tebi. Pa da, 3 godine, ne daju mi moj vozačko 250.000 kruna. A šta se napravio, što ste uzeli vozačko? Pa ne, ovo ću vam ispričati da ste malo u toku, pošto jebi ga, ome se ovdje, ja živim ovo 20 godina, brate, ja ne mogu. Ovdje moj život drugačiji nije ko u Bosni dolu san. Dodim ja dol, uživam, gotivim se, cug, no problem. Ali ovo kad dođem, ja volim rat u Evropi, ja nisam ovdje naučio sjeti kući i da mi bude do sad. I to sam ja naučio se od Sane i onda sam ja imao moje ove vozačke i to. Pa Sane zna, kad ja njem dođem u Jončping, kamion 25 metara. Kaže, jel ti to znaš vozit? Haj, uđi pa švid da znam. E, sik. Kako je to zbrati? A? Svaka čast. I namjeravaš se vratiti u Bosnu ili ćeš gore ostati, ne znaš ni ti. Pa oću, ne, buraz, ja sad pičim, uzmam pasoš, idem u Sarajevo, u švedsku ambasadu i idem iz početka. Ili imaš ti pa pisao? Posle švedske ambasade idem u televiziju dolu. Pa ja ću napasti sad u Sarajevo na švedskom jeziku. Ja sad već, ja sam sad, evo, ja sam Peter, sad se zovem Peter i da vidim hoću li ima švedska prava u Bosni, kad ne javim u Švedskoj. Dole nemaš ništa, dole je sranje, druže. Da. Ma joj, buraš, čitam, to je tako normalno, svugi u svijetu. I ovi što žive u Austriji kažu ne ja ni ov ništa, oni što žive u Danskoj kažu ne ja ni ov ništa. Ne, ja ništa, ne radite ništa, ne radite nešto. Jeste, moraš raditi. Jebo je to zlo. 100%, nema ništa ako ne radiš, jebiga, šta ćeš biti? Pa,
A ne ozbiljno, odeš onog do Lubus, kaže, nema ništa. Pitaš onog tamo u Norveškoj, kaže, nema ni ovništa. Odeš tamo u Njemačkoj, pitaš, nema ni ovništa. Pa gdje je imao pičku mater, ako nema ni gdje, jebuje. Oči, Zeka, evo, završi ja sa njim. Ajde, kad ovo završimo, ajde dalje. Ja smo prijatelj i oni klošar to pišu, ovo smetnja, ovo mijenja. Ja, ako je, no, čekaj da te, ljudi, ako klošar, je normalan komentar, to ja pročitam, razumije ovo što pišu. Ja sada... Nego je se da tu što obrća pažu ni živi, od te normalni i nenormalni. U isto doba, sutra na večer se čujemo. Ja i ti ćemo biti veze preko TikToka. Bože, brate. Ajde, čujem. Pozdrav. Aj, čuvaj mi se, brate. Ćao. Aj, pozdrav.